I pozdrav svima ljudi, Nikola ovde sa kanala Nikola's Game, danas ćemo igrati Minecraft. Eto, jo, srećna nova godina i te pičke materine. I sad ne znam tačno šta ću da radim. Uglavnom završio sam ovo sranje. Bolje unutra da ni ne gledate. A sad će da vidite. Koliko sam se potrudio, toliko sam se potrudio. Da sam pokušao da mislim ono, vidite valjda koliko sam se potrudio. Vidite? Eto je, viš, viš? Sjebao sam se. Morao sam da jem govna. Da bih vama omogućio da gledate klip. Da ne kukam, nemam iron. Nemam sad iron, ali imao sam iron. Eto. Teo sam to da vam pokažem. I lepo da mi zatrne jaje, lepo za to. Evo, ovi lederi. Nabije mi na kurac. Eto, lepo sam napisao. Ono, između epizoda, šta sam sve radio. I gle ovo. Namestio sam da pišem. Ovo sam sve potrpao tamo gore u častu. Mislim, potrpao, dva sam potrpao. Ne znam ni koliko sam stavio bio. Mamlaz, čokica. Uglavnom, eto. Sve sam lepo stavio. Nema. Jebao sam se. Evo, još jedan. Šta je ovo, bre? Da li imam ja? Imam, evo, na. Ispeci se do kraja. Neću. Marš. Pu. I sad metem gore. Gorivo. I eto. Uglavnom, ne znam sad šta sam teo. Op. Mame, ti ga nabijem. Mislio si mene. A, mene. Pa ne možeš mene. Hajde, povuci se više. Mi poboljšali, baš mi poboljšani, baš. Onako. A ako čujete neke glasove, nije moguće da čujete zbog mene. Uglavnom, to su moj otac i moja majka. Trne vam jaje šta pričaju. Jebem ti novu godinu, nego mi je lepa nova godina. E, znaš, kakva mi je nova godina? Pa to prosto, užasno dobro. Sad sam okitio Ilku, jedva sam je okitio. Mi 31. decembra kitimo jelku, ne kitimo jelku 31. novembra, 1. decembra ili nešto tako, sredina decembra, mi kitimo 31. decembra. Ne, kitili smo dok smo bili tamo u plani, sad kitimo dok smo ovde u Beogradu, ne znam zašto. To mene nemoj da pitaš, ako misliš zašto, nemoj da me pitaš. Mislim ako... Ovo nisam popravio, sjebao sam se. Odakle meni 44... Pa sećam se, stavio sam toliko da peče. Ispekao sam. I eto, sad imam. Reci, Đoki, šta ti majku jebe? Ajde, otvaraj. I što sam ja sad ovo radio? Uđi tu. Jao, opet mora da se peče. Pa, kretin. Mamlas. Jao.
Pa vi ćemo da gledate dok li crknete. Koliko je vidim. Evo, koliko ima sati? 23. Teo sam da gledam, mislim i onako, poslije kad se čekamo novu godinu, mnogo mi je lep setup, moram da vam radim review setupa, ali da me ne sprdate za krevet, mnogo mi je lep krevet. Znate vi koliko mi imamo stvari? Bolje da ne znate koliko mi imamo stvari. Bolje da ne znate ili da dobijete crčku odmah. Znači, stvari ne bacam uopšte. Dobit ćete sričku, lepo vam kažem. Bolje da vam ne pričam to. To je tajn... A o, sjebao sam se. Ljudi, sjebala sam se. Ja sam pička. Uglavnom... Ovaj klip je napravljen samo da vam čestite novu godinu, da ne bude nikola nije snimio da mi čestite novu godinu. I još malo 29. februara, rođendan od kanala, taman da vidim koliko će subscribera da skupim. Napalio sam se na onu pesmu, ne znam da li znate. Uglavnom, ako ste Nikola, vjerovatno znate. Ako niste Nikola, vjerojatno ne znate. Možda i znate, ono, od Pink Floyd, ono, ukusi na YouTube, no, mislim, ono. Kad ukucaš The Breaking the Wall, mislim da se tako zove pesma, malo, mislim, malo, bude, postane ti smiješno. Prvo ne znaš o čemu se radi, pa onda ti postane smiješno. Ali uglavnom, jebem li ti mater, snimam u WC-u. Moj studio WC. Iako imam dobar setup, ali dobro, nema vesi. Roblox počeo da mi baguje. Jebem li mu seme plemena? Odakle meni ovo? Pijebem ti mater. Ali imam barem nešto. Nemam ništa, zlatna jabuka, ovi meloni, kurci, pičke, a drvo ništa. Ja ću... Nemoj da gledaš. Uglavnom... Završio sam lopata, nabijem je na kurec, ne kurec, da vidim koliko je duboko, i eto, evo koliko vidim iće da dočekamo novu godinu, uglavnom snimat ću, duboko je 16, super, ima da kopam dok se ne razapne, 16. Uglavnom kopam do 16. Mamicu ti jebem bez obraza. Evo 9. Steak mi. Ajde, ajde, taraj se. Da ne dočekamo novu godinu. Poslije će mi se publisha celu noć. 19.